Komentar finala, znači ekipe podjednako dobre, sad ne mogu da kažem da su jedni bili bolji ili drugi, znači čestitam znači obama ekipama, znači na žaru, na borbenosti, na zalaganju, ne znam šta još da kažem, znači ovo drugo što se tiče turnira i što se tiče ovog, ja nisam bio za turnire, nisam bio za igru na tim turnirima, znači razlikuje se ovaj mali fudbal i ovaj veliki fudbal se razlikuje puno, znači ponovo vratili smo se koliko toliko, znači uradili smo ono što smo htjeli, završilo se kako smo htjeli, tako da sve je u redu.